Dobrodošli u pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Momak koji se izdvaja po specifičnom izgledu i drugačijem životu. Spekulacije da je loš momak, on demantuje. Prvi put se poljubio sa 13 godina. Spavao je sa preko 300 žena. Vodio je ljubav sa mnogim pevačicama, kako slobodnim, tako i zauzetim. Kada bi on pustio jezik, mnogi brakovi bi popucali. Dva puta mu se i svet srušio. Prvi put gubitak oca, a drugi put zabrana viđenja ćerke. On je ponosan otac i estradni zavodnik. Preko puta mene, Vukadin Gojković. Vukadine, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Da li mogu da te zovem Vukadin ili Vuk? Kako god želiš. Kako se ti bolje osjećaš? Kao Vuk. Kao Vuk, zašto? Pa nemam pojma, svim zovu Vuk osim majke kad je ljuta na mene, tako da kad je Vukadin znam da sam u problemu. Je li češće u životu bilo Vuče ili Vukadine? Vuče. Vuče. Baš je retko bilo Vukadine. Kako si ti ovih dana? Sjajno, baš sam zadovoljan, srećen, ispunjen. Baš onako lepo. Rođen si 28. januara 90. godine. Tako je. U Beogradu. Tako je. Ti si pravi Beograđanin. Tako je. Tako se ponašaš, tako i živiš. Tako je. Sa tim što sam rodom iz Crne Gore. Znači... Poreklo. Da, poreklo, tako da sam crnogorski Beograđanin. Dobro. Ok, kako ti se svidala najava? Malo ekstremno, ali dobro. Naviku sam. To si ti? Da, to sam ja. Je li tako? Tako je. Moj imidž tačnije je to. Kako? To je moj imidž. Tvoj imidž. Dobro. Reci mi specifičan izgled. Ajmo odatle da krenemo. Pa, mislim da u današnje vreme više nije toliko specifičan. Ranije možda jeste bilo, ali eto danas došli smo do trenutka kada se vremena brzo menjaju kao ljudi, tako da danas više nije ni ekstremno, ni specifično, sve je već postalo normalno. Koliko imaš te to važno na telu? Pa, kad bih brojao, ne znam kako se broji. U principu imam cele ruke, stomak, cele grudi, počeo sam da radim noge i počeo sam da radim leđa. Dok ne završim cijelo telo, nestaje. Sve? Pa da. Može još neku na licu, ali baš sitno. Vrat? E, vrat ću možda cijelo da odradim. Hoćeš i to? Znači sve? Pa da, da, da. Dobro. Reci mi, spekulacija da si loš momak, ti demantuješ. Zašto ljudi misle da si ti loš momak? Pa ne znam, to je verovatno zbog medija. Jer se svašta nešto pisalo o meni u proteklih par godina. Što 90% toga nije istina, ali Bože moj, mislim, to je normalna stvar. Ja sam javna ličnost, ja sam javna svojina i ljudima je dozvoljeno da pišu o meni sve i svašta, mislim, do neke granice gdje ja onda pretim tužbom i onda se to povuče zato što ništa toga nije istina i onda ta igra bez prestanka. Je li bilo tih tužbi u životu? Pa nisam tužio, ali da sam pripretio, jesam i onda odmah demantuju sve. Onda se demantuje? Da. A je li onda kasno za demant ili ne? Pa i jeste kasno, to već ode u etar, već ljudi pročitaju i onda misle i sve i sve što o meni. Mada opet, s druge strane, ja nisam neko koga je ikada interesovalo šta ljudi misle o meni. Ali te zanima danas šta ljudi misle o tebi? Pa ne baš, ne toliko preterano. Mislim, u principu, bit će ljudi koji me vole i koji me ne vole, to je normalna stvar, ne mogu svima udovoljiti, tako da... Ja kao javna ličnost moram da poštujem to što misle o meni. Jer svako ima pravo da misli o meni šta god to želi, bilo to pozitivno ili negativno. Ja jednostavno mogu, jedino šta mogu da uradim jeste da poštujem njihovo mišljenje o meni. Kako god bilo. A je li danas lakše ljudima da te pljunu ili da te hvale? Pa ne znam kad je ikada bila situacija da neko ko je uspešan da ga hvale. Obično to budu ljudi koji su... na nekom ne tako zavidnom nivou u životu i onda kao ja, dobar je, ja, pusti, a nije on loš, on je dobar. A nisam čuo još da je neko uspešan da kaže, uspešan je svaka mu čast šta je napravio. Mislim, to je takav balkanski mentalitet. Lakše pljunuti nego pohvaliti. Naviko sam. Naviko si na to? Da, da. Na svašta si nešto u životu naviko? Pa to je život. Moraš da se navikneš. Ako se ne navikneš? Pa ako se ne navikneš, onda ti to utiče na psihu, utiče ti na emocije i onda dolazi do toga kao što smo vidjeli u... Mislim, neću sad taj primjer, ali dolazi do toga da ljudi oduzimaju sebi živote. Ne mogu da žive pod pritiskom i onda nemaju gdje da se sakriju, posebno u današnje vreme jer je sve digitalno. Uđeš na telefon i odmah vidiš 1000 stvari o tebi, da li je to Twitter, Instagram,
TikTok ili nešto i onda ne mogu da žive pod pritiskom i da uzimaju sebi život zbog cyberbullinga. A ja sam na to i tekako otupeo, tako da meni je to sve smešno. A si doživljavao taj cyberbullying? Naravno, pa ja to doživljavam i dan danas. Nije to ništa novo. Samo što opet kažem ti, nisam još uvijek doživio to uživo. Tako da to što pišu, to je jedna stvar. Mogu da pišu šta god žele. Uživo je već malo neka druga priča. Ulica je nešto drugo, a internet je nešto drugo. Dobro, kad smo već kod nekih navika i svega toga, šta je to što, na što se nikada u životu nećeš navići? Ništa specijalno. Mislim, ne postoji ništa. Na sve moraš da se navikneš, sve moraš da prihvatiš u životu. To je deo rasta, to je deo progresa nekog gde rasteš kao čovek i psihički i emotivno. Jednostavno, kada shvatiš da život uopšte nije savršen i da nije lep i da konstantno nešto te udara i sa leve i sa desne strane i kad shvatiš da je to jednostavno deo života, onda lakše prihvatiš i onda kažeš ok, spreman sam, idemo kroz zid. I to je to. Koliko je tačna informacija da si spavao sa preko 300 žena? Mislim, ne znam, malo mi je neprijatno pričam na tu temu. Što ti je neprijatno? Pa to si ti izjavljen. Pa, mislim, ja izjavljam se i svašta kad lupetam po medijima. Dobro, nije bilo 300, bilo je 400. Ne znam, stvarno, ne brojim. Mislim, bilo je dosta žena. Ne mogu da grešim dušu, ali ne znam tačan broj stvarno. Kažu da je to negde između 300 i 400, tako sam naišao. Ne znam, slago bi te kad bi ti rekao da ili ne. Dobro, spavao si sa puno pevačica. Pa bilo je par. Bilo je par. Bilo je par. Jeste, da. Dobro. A reci mi, Vuče, kada bi ti pustio jezik, mnogi bi brakovi popucali. Veze, brakovi. Pa svašta bi se tu nešto izdešavalo. A hvala Bogu. Jesi razmišljao nekad o tome? Ne. Mislim, jako ružno pričati o tome. Privatan život je i moje četiri zida su nešto što ostaje samo za mene i moju partnerku. Tako da... Nisam neko koji ide okolo i laje. Jel postoji nešto što javnost o tebi nikada nije saznala? Pa ne, pa teško. Moj život je pod lupom, tako da šta god uradim, sve je to nekako javno. Tako da, u principu imao sam još par ovakvih intervjua gdje pričam o celokupnom životu i onda sam bukvalno sve ispričao što ima se ispriča. A šta ako večeras ja iskopam nešto što do sada nisi rekao? Okej, mislim... Bilo bi zanimljivo da čujem. Češ da budeš iskren večeras u emisiji. Naravno. Hvala ti na tome. Pa dobro, ajde se vratimo onda negde u neku tvoju ranu mladost. Koliko je istina da su te zvali Gojko Sin? E, istina je. Zvali su me. Da. Mislim, jesu. To je bilo u osnovnoj školi. Mislim, u osnovnoj školi su me zvali Gojko sve dok nije izašao onaj film. Dobro. O Gojko Sin. I onda je to krenulo. Mislim, nekako je... Moralo je to da se desi jer sam ja bio jedini Gojko u školi i onda izašao taj film koji je bio mega popularan, Gojko Sin. Onda, mislim, nisu me zvali tako, nego je to bilo taj neki kratak period posle tog filma. Na osnovu filma, je li tako? Tako je. Vuče, majka Snežana ili ti poznatija u medijima kao Nena, je li tako? I otac Vuleta. Vule. Otac Vule. Da. Kakvi su bili roditelji? Sjajni. Da sam mogao da biram, ne bih izabrao roditelje kakvi sam imao. Tako da, eto, zahvalan sam što sam imao oca do pre 2,5 godine kako sam imao i zahvalan sam što daj danas imam majku kako imam. Koja je puna ljubavi, puna podrške za sve što radim u životu. Čak i kad sam radio stvari koje nisam trebao, ona je uvijek bila tu. I ona i moj otac su bili tu da mi kao potpora. Tako da... Je li bilo nekada u detinjstvu da kažu ne može? Kako nije? Šta su ti branili roditelji? Pa otac mi je branio da se tetoviram. Mislim, ironično. A bio je stvarno protiv toga jer on nikada u životu nije imao nijednu tetovažu na sebi. Njemu je to bilo apsurdno. A što se ostalih stvari tiče, pa nisu imali ništa puno da mi brane. Ja sam bio normalno dete. Ja sam bio stvarno normalno i zdravo dete. Mislim, i sad sam normalan i zdrav, samo eto zbog mog posla kojim se bavim imidža, malo je sve to iskrivljeno, ali generalno nikad nije bilo ništa specijalno da su mi branili. Ja sam do 10-11 sam bio kući, igrao sam fudbal, voleo sam mnogo fudbal, trenirao sam fudbal, nakon toga sam počeo da treniram boks. Ceo život sam bio tako neko, nekako sam bio blizu tog sporta i to mi je bilo eto sve u životu.
A reci mi, jesi negde uvidio sada kada si porastao da su negde tvoji roditelji pravili neke greške u odgajanju tebe i tvoje braće? Ne. Mislim, ja i moja braća smo normalni, radni, produktivni, gledamo da stvaramo, da pravimo, iako smo bili u situaciji da ne moramo da radimo jedan dan u našem životu. Ja sam, mislim, i dan danas radim, borim se, grebem beton na moj način koji ja znam. Moj mlađi brat također, on je tato umetnik, radi. Moj najmlađi brat isto radi u državnoj firmi, tako da nijedan od nas ne. Eto, ja sam kao malo što pijem, ali osim toga mi smo sasvim normalna i zdrava deca. Uh-huh. A reci mi, sa kim se bolje slažeš, sa Tadijom ili sa Vasiljom? Sa Tadijom. Zašto? Pa zato što je prevelika razlika u godinama između mene i Vasilija. On ima 21 godinu, ja evo 34 ću da napunim 28. januara. I onda on ima neke drugačije malo poglede na život od mene, jer sam ja bio u njegovim godinama i vidim kad nešto greši i ne radi kako treba. I onda ja ne znam kako da mu objasnim i onda smo kao kamen o kamen, a on eto svoje glavi, kao što sam ja bio u njegovim godinama, neće da sluša. Tako da smo ja i Tadija negde tu bolje se razumemo. Pojavio si se pesmom Jurimo te snove, na kojoj su mi gostovali Kaja Ostojić, Rasta i dva repera LMR i Miksa. Jesi tu pesmu snimao na kasetu? Ne, tu pesmu nisam snimio na kasetu. To mi je bila prva zvanična pesma. To je prva zvanična koja se zove kako? Ta pesma je Jurimo te snove. Jurimo te snove. Tako dobro. Je. Koje godine je to bilo? 2009. Da, na kasetu sam snimao dosta ranije pre toga, dok sam bio u trećem, četvrtom razredu i petom osnovne. Gde su danas te kasete? Pa mislim, bacilo se. Ova jedna izgorela, ova druga crkla i onda se sve baci. Mislim da čuvam gluposti. Jel se sjećaš tog trenutka? Da, pa sećam se otprilike tog perioda. Bio sam opsednut rap muzikom, ništa drugo nisam radio osim sedao u kući i pisao pesme. Mislim, to sad deluje jako smešno, ali opet bio sam jako strastven prema tome. I uvek sam nekako zamišljao sebe. Znaš ono kad staneš pred ogledalom pa repuješ i mislim zamišljaš sebe u nekom svetlu šta možda, mislim ne možda ćeš biti, nego eto sanjaš o tome, samo što eto ja sam imao tu sreću da doživim taj san. Mm-hmm. Dobro, reci mi, jesi imao podršku Snežane i Pa ne, u tom periodu nisam. Mislim, bio sam dete, šta sam imao, četvrti, peti razred. Mm-hmm. Osnovno, to je bila glupost koju sam ja snimao u svojoj sobi, samo za sebe imam da slušam. Nije Ali to. Ta glupost je Eto, ta glupost je došla da narasla. Aha. Ali imao sam posle toga. Mislim, u početku moj otac, pošto je on iz nekog iz neke druge okoline. On je čovjek koji je došao, on je otišao od kuće kad je imao 15-16 godina. Živeo je na selu u planini i došao sam bez ičega da se bori u Beograd. I stvorio je šta je stvorio. I onda je smatrao tu muziku, posebno ta rap muzika je bila baš, mislim, nerazvijena kod nas. I nekako je sve to smatrao budalaštinom što ja radim. A šta si ti smatrao u tom trenutku? Jesi ti negde to mislio, aha, čekaj, pa ovo je možda stvarno budalaština što ja radim, ili daj, ovo su negde dečije igrarije? Ne, ja sam to radio iz čiste ljubavi. Ti si bio uveren u stvari u to, od samog starta? Ne, ja sam to radio iz čiste ljubavi prema muzici. Nikad nisam mislio da ću zaraditi dinar, nikad nisam mislio da ću nastupati, jer u to vreme naši reperi nisu nastupali kao danas. Mislim, tad si imao Grua, imao si Siju, imao si Shailu, imao si ne znam još te grupe, ali niko njih nije zarađivo, Beogradski sindikat, niko njih nije zarađivo od muzike, tako da je tad bilo to sve nekako naučna fantastika da ti zarađuješ od rap muzike. Mm-hmm. Ali ja sam na to radio čisto iz ljubavi jer sam volio da pravim muziku. Bio sam dobar u tome, bio sam dobar u pisanju tekstova tačnije i radio sam to iz čiste ljubavi. Mm-hmm. Iako me otac nije uopšte podržavao u tome, smatruo da je to baš teška budalaština. Jel ti je rekao daj, batali to? Rekao daj bre, šta se zamlačuješ s tim budalaštinama? Zapravo meni su se, čak i moji drugovi u to vreme su mi se smijali zbog toga. Jer sam ja bio jedini ovde da kažeš na Ceraku i Žarkovu i Čukarici ko se bavio. Dobro, imali smo na Čukarici još jednog repera, Dregona. Ali on je radio ono tvrd rap, a ja sam nekako uvek volio tu komercijalnu muziku i svi su mi se smijali. Svi moji drugovi u kući, bio sam, da kažeš, predmet
zbog te moje muzike, kao desi reperu, a oći neka nova pesma, ja gledam ono, oće biti važi. Ali onda je došao dan kada se sve to promenilo, kada se posle više niko nije smejao. Jel se danas smeju? Sumnjam. Baš sumnjam. Da, da. Da. Da li si ostvario sve svoje želje iz detinjstva? Jesi? Da, iz detinjstva jesam. Je li ostalo nešto što možda je negde nedovršeno? Pa što se tiče tog segmenta, nije. Sve sam uspeo da uradim što sam teo da uradim. Nastupao širom Evrope, iznova. Imao duete sa velikim legendama naše estrade. Proputovo, video, sve, tako da nema ništa. Jedino je to imam kao želju da odem u Ameriku, da posjetim Ameriku. Trebao sam čak i da imam tamo turneju, nego se nešto iskomplikovalo oko radne vize i posle toga korona i nekako je izgubio sam, pravo ti kažem, i želju. Ko ti je više pružao ljubav u detinjstvu, otac ili majka? Podjednako. Podjednako? Podjednako. Nije bilo da ste podeljeni ti i braća? Ne. Znaš kako to ima danas u porodicama? Otac više voli ovo dete, majka ovo ne, dete. Ne, kod nas nikad ne. Nije to bio slučaj. Baš nikad u životu. Pomenuo si malo pre da ti i tvoja braća niste imali potrebu da radite. Tako je. Ali vi ste ipak hteli drugačije da živite. Ipak ste hteli da radite, da zarađujete svoj dinar. Pa naravno, mislim, kakav je to život da sediš i da ne radiš ništa i da ti izdržavaju roditelji. Meni je to lično poraz u životu. Koliko god ti imao, nemao, moraš da radiš, ne moraš da budeš produktivan. Jer sutra ti treba da budeš neko na koga će tvoje dete da se ugleda. I šta treba moje dete sutra vidi oca debila koji ne radi ništa nego živi od tatinih i maminih para. Ja to ne mogu da dozvolim sebi u životu. A opet ja sam najstariji, treba da budem i primjer svoje braći mlađe. Što sam i uspeo i to da budem, tako da nema toga ništa. A šta ako tvoja ćerka Teona, dobro, ne bude želela da radi i kaže, pa znaš šta je mene tato obezbedio? Jeste njoj tato obezbedio, ali će ona pre svega morati da se školuje. Dobro. To je prodboj jedan. Ja sam pričao sam već i sa Oljom o tome da čim još malo naraste, oko 5-6 godine doću da upišem u školu stranih jezika gde mora da zna bar dva strana jezika, pored da kažeš srpskog, i da hoću da nauči da svira klavir. Koju si ti školu završio? Kako? Koju si ti školu završio? Ja sam još u poslovnu završio, posle toga sam završio četvrtu. Samo sekund, izvini, peku me oči. Peku ga oči. Završio sam ekonomsku. Ekonomsku, ali tako? Da. Češ napravimo pauzu? Ne, nego... Od svetla? A. Da. Završio sam znači ekonomsku. Tako je. Ali i dalje nisi želao da se baviš tim. Ma kako? Pa ne, ja sam tad već bio u muzici jako. A čime se bavila tvoja majka? Kako? Majka, čime se bavila? Ona je domaćica. Ona je domaćica, ona je vodila računa o vama. Tako je. Kući znači treba spremiti, treba 4 muškarca nahraniti, treba sve to izneti na svojim leđima. Nije lako. Ko je bio stub u vašoj kući? Kako? Ko je bio stub u vašoj kući? Pa otac i majka. Otac i majka, da. Samo na različitim poljima, ali generalno da. Njih dvoje. Kažu da su žene većinom kao stubovi kuće. Nevezano ko koliko zarađuju, ali kao majka je ta neka koja drži sve. Pa da, ona si držala sve na okupu. Nekako, jako je teško jednoj ženi sa 4 muškarca da izađe na kraj. Nije to baš lako. Tako da, da, eto sad sa 3 muškarca, ali ona je sad ostala tu kao stub kuće, da. Reci mi, tvoja majka, koliko ja imam informacije, čini mi se si ti govorio negde na tu temu, ona zdravstveno nije dobra. Tako je. Jel' tako? Šta je u pitanju uče? Pa ima fibrozu pluća. Sušaju se pluće iznutra, to je bolest za koju ne postoje lek. Kao rak pluća, samo bez ikakvog leka, da nego to je što je i živi sa tim. Pluće se suše iznutra svakodnevno. To je to. Ostalo još nekih, sad kad je bila, rekli su joj da je stanje uopšte nije dobro i da ima još nekih možda 30% pluća samo. Kako se ona bori sa time? Pa, ona je žena borac, ona je žena lav. Znam da je ona borac i znam da ona to vešto negde, neću reći da ne vodi račun o tome, ali vešto negde to ostavlja sa strane, a u stvari ovamo vidimo negde drugo vedru i nasmejenu ženu koja se bori i dalje. Pa to, znaš, borac je. Nema tu mnogo toga da se kaže.
Ona je rekla šta god, kako god idemo dalje, borimo se i to je to, nema stajanja. A šta joj kažete vi kao deca? Pa ništa, ja samo kritikujem što mnogo puši. Ona je pored te fibroze pluća i srčani bolesnik. Imala je i infarkt pre 7-8 meseci. I stvarno nije dobro zdravstveno. I asmatičar je pored toga isto i baš je loše. Znaš, stvarno je loše. A ti negde kao najstariji sada i neko ko više puta naglašavaš da si stup te kuće i da vodiš računa o svojoj porodici. Ne, majka je trenutno stup kuće. A majka je trenutno stup kuće. Dobro, ali ti si negde ta glava koja vodi računa, sve gde zaškripi, neka rupa da se popuni, tu si ti. Tako je. Ti kao takav, ili možeš nešto da preduzmeš? Pa ne može, mislim ne može. Ne mogu ja da menjam ženu koja ima skoro 70 godina. Mene ne mogu da menjaju koja imam 34, a kamoli nju sa 70. Mislim, to je što je, tako je, kako je. A jesi ostvario sve želje svoje majke? Pa samo jednu nisam. Šta? Pa da dobijem sina. Mislim, to je meni lično želje, da dobijem sina, da ga nazovem po svom ocu. Eto, to mi je jedina trenutno neispunjena želja koju imam. I ako Bog da, sin će se zvati Vule. Ako Bog da hoće. Da. A sve ostalo si ispunio mami? Pa, za one želje koje znaš? Pa u principu jesam, da. A ocu? Pa jesam, on je bio drugačiji čovjek. Nije on baš... Nikad mi nismo pričali o emocijama, o tako nečemu. Mislim, znalo si da se volimo, ali ono... A zašto ste krili jedan od drugog te emocije? Pa nismo krili. Ne, nismo krili, nego nismo ono... Ja sam već bio odrastao, nema šta mi je da pričam o emocijama, podrazumeva se da se volimo do groba i to je to. Samo eto, nismo baš... Ono. Nije baš ono direktno. A umeš da kažeš volim te? Pa umem. Te oni. Te oni? Te oni. Jedino njoj. To pretpostavljam svakako. Jedino njoj. Jedino njoj? Jedino njoj. A ženama, jel si umeo da kažeš volim? Pa umeo sam, naravno. Ali retko? Pa, ajde da kažem, mislim, retko, šta znači retko. Bilo je, eto, da kažeš, par nekih veza u mom životu koji su da bila ozbiljnije, gde sam se zaljubio, zavoleo da kažeš na neki način, mada što sam stariji, sve više shvatam da se u životu voli samo jednom, pravo se voli, ovo sve ostalo je nekako... Idi mi, dođi mi. A ti jel si voleo to jednom pravo ili nisi? Pa mislim da jesam. Mislim, dokaz za to je moje dete. Jer da nisam voleo koliko jesam, ne bih danas imao to što imam. Dobro. Braća, rade i oni, jel tako? I Tadija, on je tatu majstor, Vasilije. Vasilije radi u državnoj firmi. Reci mi, koji brat boluje od dijabetesa? Vasilije. Vasilije. Kako se on bori sa tim? Pa mislim, rano ga je dobio i onda je već nekako, on je dobio to sa koliko? 12-13-14 godina. Znam da je nešto baš bio mali kad je dobio. I nekako je, na vreme. Kad si stariji, mnogo ti je teže da se sinhronizuješ, da na primjer sad dobiješ neku bolest i onda moraš da menjaš ceo svoj život iz korena. Opet kad si dete, kad imaš 12-13 godina, kad još uvek nisi ni, da kažem... Sazreo na pravi način. Sazreo na pravi način. Opet možeš to nekako da ubaciš u svoj život i da živiš se tim kao da je to najnormalnija stvar na svetu. Što on jeste da uradio? On je jako mlad dobio dijabetes. Da. A kako ste... Ti nisi o tome nešto govorio u javnosti koliko se ja sećam. Nisam nikad. A reci mi, kako ste vi kao porodica podneli to? Pa teško. Mislim, teško nam je palo. Mi smo bili samo u strahu da ne umre, znaš. Jer njemu su se borili 3 dana za život. Njemu je šećer bio otišao, slagaću te, nemoj mi držati za reč ili da ljudi nešto pomisli da izmišljam. Da li mu je bio 34 ili 43? Znam da mu je bio šećer nešto ekstremno visok. To je on je 7 dana ležao i povraćao. Mi smo mislili da je virus. I konstantno je tražio da pije sok. Mi nismo znali, mi kontamo virus, uzmi pije sok, lezi, gledaj TV. I onda je mama rekla, ajde da mu izvedimo krv, čisto da proverimo, da vidimo gde je, šta je, kako je. I kad su nas zvali, to jest zvali su iz laboratorije, čovek koji nas poznaje rekao je, hitno uzimajte to dete, Boga pite kako je još uvek živ, trčite s njim u bolnicu, gde je mama počela da kuka, tata krenuo da paniči, ne znam šta se dešava odjednom. Hitno u bolnicu i 3 dana je bilo ili.
Ali eto, izvukao se. Da. Si sećaš svojih emocija tog trenutka? Sećam se da sam bio jako uplašen, baš sam bio uplašen. Znaš, nije svejedno kad ti najmlađi brat, kad mu život visi o koncu, a ne možeš ništa da uradiš pritom. Još ono, idem ka bolnici, dolazim tamo, tresam se, ljudi me pitaju, može slika? Gdje, kakav bre slika, bre, junače? Ali opet, s druge strane, ja, znaš, on ne zna oni šta se u mom životu dešava. I onda ja tu hendlu, ajde, može, molim, samo požurite, moram da idem, ljudi, moram da idem, tresam se, nije mi dobro. Ali eto, i to je prošlo, kao što rekao, sve to život. A je li danas promenilo to neke vaše životne navike? To je sama Vasilijeva bolest? Pa samo Vasilije. Znači, jeste. Pa jeste, mislim. On mora da vodi život. Jel vodi računa sada? Mora. Mora? Njemu je sve hteo, ne hteo? Njemu je sve u minuti. Tačno kad ustane, tačno kad doručkuje, kad prima insulin, tačno kad ruča, tačno kad sme da užina. Živi kao vojnik. Jasno. Dobro. Uf. Koliko je istina da ti je prva verenica bila Biljana? Istina je. Koje godine si se verio? Iskreno. Baš nema pojma, slavit ću te, ne znam, to je bilo... Vuče. Pa ne znam, brate. Pa mislim, slagao bi te, ja ne pamtim datume, ne pamtim brojeve, to mi je jako teško da pamtim, ali... Toliko je bila bitna veredba. A ne, nego ne pamtim baš. Ne znaš ni godinu? Ne znam, brate. Ne znam. Gde si je verio? To je bilo na nastupu u Hrvatskoj. Pre nastupa, pre nego što sam krenuo u klub. Da nastupam, verio sam i ona je ostala kući, spava, to jest u hotelu, ja sam otišao, završio šta sam imao i vratio sam. Koliko ste bili vereni? Ne sjećaš se. Par mjeseci, 3-4 mjeseca. Dobro. A reci mi, jesi mislio da je to ljubav za ceo život? Pa u tom trenutku jesam. Mislim, ali opet i bio sam dosta mlađi. Koliko si imao godina? Ne znam. Pa mislim da si imao oko 25-6. A zašto je pukla ta veredba? Zašto se nije nastavila? Pa ne. Ona je malo starija od mene i bila je dosta ozbiljnija u tom trenutku od mene. A ja sam bio razuzdan, nenormalan, nastupi. Popularnost. Popularnost, udarite to u glavu. Novac. Sve te udari sa svih strane i onda, znaš, u jednom trenutku zaboraviš kako treba da se ponašaš. Ponesete. Ja sam se kontrolisao koliko sam mogu, ali opet uzelo je malo maha to kod mene. Jednostavno, ja sam bio vatra, ona je bila voda i nismo se poklopili. I to nikako ne ide? Ne ide. Posle toga menjao si devojke kao čarape? Sticam okolnosti. Jel si imao situacije posle nastupa da zaglaviš na noć sa nekom devojkom? Naravno, dešavalo se. Znači ti si pristalica sa jednu noć? Ne ništa pre braka. Ti si baš dokaz toga. Pa da. Pa mislim, dešavalo se. To je sasvim normalno kada si popularan, slavan, imaš sve na dlanu što možeš da zamisliš. Devojke su samo jedan segment koji ide uz sve to. Je li bilo nekih loših odabira? Pa jeste. Jeste? Pa jeste, hvala Bogu da je bilo. A je li bilo ono kad malo više popiješ i onda ne znaš ni ko je, ni šta je, ni odakle? Naravno. Stvarno? Naravno. A je li kažeš onda ujutru kad se probudiš, Vuče, šta tebi treba ovo sve? Pa dešavalo se da kažem sad, šta će tebi ovo, junač? Ali junače, posle 20 dana, ista priča. Koji 20? Posle 5? Posle 5 dana. Mladost, ludost. Mladost, ludost. A šta te najviše udarilo u glavu? Onako iskreno. Da li popularnost, to jest kad si ti bio svestan da je to Vukadin Gojković kad izađe na ulicu i svoja popularnost, šta te najviše udarilo? Novac, pare, devojke, žene, alkohol, šta je najviše ono baš udarilo na tebe? Pa slava. Slava te udari u glavu. Jesi mislio da sve možeš? Pa nisam mislio da sve mogu, ali svakako mi je dosta olakšano dosta toga u životu. Ja nisam nešto preterano lep momak.
imam ogledalo u kući, onda kada se pogledam, vidim da sam onako podnošljivo, da kažeš, ružna osoba, ali ali mi je ta slava opet donela da budem sa ženama s kojima nikad u životu ne bih mogao da budem. Eto, to je jedna lepa strana svega toga. A li bi imao toliko žena da nisi toliko popularan? Naravno da ne bih. Naravno da ne bih. Bio bi još jedan u masi kao i svaki drugi. Dobro. A kad si već kod tvoje lepote i sam si je pomenuo, koje su to, šta fali u stvari tebi? Ovako kad si ti pogledaš u ogledalo. Ne znam šta mi fali, ali sam jako objektivan. Pa šta je to? Šta ti se ne sviđa? Pa ne sviđa mi se moj nos za početak. Imam veliki nos. Drugo, dobro, osim toga, mislim da nos mu je to najveća nesigurnost bila celog života. To mi, ali opet, znaš kako, ne mogu za sebe reći da sam prelep čovek. Jako sam, baš sam pre neki dan pričao sa drugaricom o tome kako sebe ceniš na skali od 1 do 10. Ja sam rekao da sam negde 6,5. 6,5? Znaš, nisam ružan, ali nisam lep. Previše si ti negde samokritičan kad si... Ne, samo smatram da sam jako objektivan. Objektivan. Da. Dobro. Dobro, Vuče. Reci mi... Ajmo sad malo da pređemo na neke malo škakljivije teme. Ajde. Jel hoćeš? Naravno. Hoće budeš iskren? Pa potrudit ću se. Dobro. Sa kojom pevačicom si spavao? Neću da iznosim imena. Mislim, ružno je da iznosim imena bilo koje osobe sa kojoj sam spavao, jer su... Evo, na primjer, za onu koju zna se da sam bio sa Milanom Ćeranić u vezi. Mislim, mi smo bili u vezi, eto, to mogu da kažem, a ovo ostalo... A za ove što se ne znaju, hoćeš da otkriješ, ne? Ne. Ma mislim da je jako ružno, opet, to su osobe koje imaju sad svoje živote, sve to u prošlosti, sve to bilo, eto, neka avanturica, a sad ja da nekom kvarim vezu ili nešto drugo, mislim da bi bilo jako ružno sa moje strane. A reci mi, da li daješ svoje emocije u tim noćima i koje su u stvari to kada je za jedno veče i kada su u pitanju te avanture, da li daješ svoje emocije? Da li oni osete tvoje emocije ili je stvarno, ili to samo onako prolazna neka stvar? Ne, ništa ne radim u životu mehanički, sve što radim nekako sa emocijama. A gde ti je onda ona emocija kada ne znaš ni ko je sa tobom u tog trenutka? Pa u tom trenutku je... U tom trenutku nema emocije? Mislim, u tom trenutku je tako kako jeste. Pa kažem ti, svi smo mi mladi, svi mi grešimo i meni se to dešavalo da završim sa osobom koju ne znam ko je. Ali ne znam, još nisam upoznao osobu koja nije to doživjela ili uradila. Ko kaže da jeste, onda... Laže. Ili laže ili nije baš živeo pun potencijal. Dobro. Dobro. Aj mi sad reci ovako. Reci mi, je li istina da si prodao porodičnu kuću u mestu Plavu u Crnoj Gori? Jesu. Zašto? Pa mislim, nismo išli tamo. Kad bi išli, idemo dva dana godišnje i ostalih 363 dana tako će stoji prazna. Nepotrebno. Znaš, ajde da tamo neko ide da nešto, kao što idemo na more, naprimjer tamo imamo kuću i tamo idemo 2-3 mjeseca godišnje i opet je nekako drugačije, nečemu služi. Ovo je vamo čist trošak, ne idem tamo. To je očeva za ostavštine, je li tako? Tako je. A reci mi, je li on za života odlazio tamo? Pa isto na 4-5 dana. Znaš, nikad to nije bilo da se tamo zadržavamo tipa 15-20 dana, mjesec dana i ostalo. Jeste kad smo bili baš deca, ali opet i to je bilo ne 10-15 dana i ništa preko toga. Dobro. Ok. Voziš skupe automobile? Voliš skupe automobile? Pa recimo, ne preterano, ali recimo... Koliko košta auto s kojim si večeras došao? 45.000. 45.000 evra? Da. Je li to puno ili malo? Pa ide za normalan narod koji ima normalnu neku mesečnu platu, smatram da je puno. Opet, postoje nivoje u našem društvu gde neko na malo, mislim, na nekom malo većem... Je li to na leasing ili za cash? Cash. Cash. Ne vozim ja leasing. Ne voziš leasing? Ne. Mislim, ne kažem da neću. Ako izađe neka kombinacija što da ne, ali ovo trenutno sam... Kupio svojim parama. Tvoje vlasništvo? A? Tvoje vlasništvo? Na mene se vodi, da. Dobro. 2021. imao si saobraćajnu nesreću. Olivera je u tom trenutku bila trudna.
Aha, ma mislim, nije to bila saobraćena nesreća kad kažeš tako, ja odmah razmišljam gdje sam se skupao. Ne, to je samo neka devojka koja nas je isekla. Dobro. I udarila nas je, htjela je da napravi, mislim, ja sam stavio prvi na redu na semaforu, a ona je iz desne trake pokušala da se uključi i udarila me. Aha. I to je bilo to. Mislim, onda, htio sam ja to da zovem policiju i šta ti ja znam, ali onda kad sam vidio da je to sestra rođena od mog druga iz osnovne škole, rekao sam ja, idi. Šta ćemo za kaznu? Ništa nećemo za kaznu, idi, nek ti je sa srećom. Dobro. Imaš nekoliko lokala koje izdaješ? Tako je. Te lokale si nasledio, dobio, kupio? Te lokale mi je otac ostavio. Mislim, ovaj jedan sam ja, ajde da kažeš. U stvari nisam ja tu učestvovao u kupovini, ali sam učestvovao u pravljenju. Mislim, unutra da se opremi to. Jel može da se živi od nekretnina? Pa naravno. Može? Mislim, naravno da može. U šta danas ti uložiš novac koji zaradiš? Pored muzike? Pa do sada smo ulagali u nekretnine. Sada eto, planiramo da otvorimo par tih nekih lokala. Ne moraju da budu moji kao vlasnik, ali da plaćam rentu i da otvorim neki posao, da širim, pa onda od tih para koje budem zarađivao, ako budem zarađivao, nadam se da hoću, da otkupim te lokale. Ugostiteljstvo ti je negdje u krvi? Pa da, mislim. Otvorio si pizzeriju? Da, otvorio sam pizzeriju. U ugostiteljstvu jesi zato što su moji roditelji držali restoran 15 godina, 17 godina. Tako da sam rastao u tom restoranu. Ona si ih hranio na neku ruku. Tako da sve to nekako usko povezano. A Vuče, je bilo trenutaka u životu kad niste imali dovoljno? Naravno da je bilo. Koji je to trenutak? Pa mislim, dešavalo se kao i svakom drugom, mislim kao i svakoj drugoj porodici gdje smo morali da. Dešavalo se čak da smo u jednom trenutku morali da uzimamo hleb od stanara da bi imali dedama. Znaš, i to mislim sad smešno zvuči sa ove pozicije gdje jesam da pričam o tom, jer će svako reći aj šta lažeš, izmišljaš. Meni apsolutno to nije smešno. Ali dešavalo se da nismo imali leba da jedemo, naravno. Kako? Pa dešavalo se da nismo imali leba da jedemo, nego smo morali da uzimamo od stanara hleb da bi imali da jedemo. Jeste bili svjesni vi kao deca toga? Pa u neku ruku i da i ne. Bili smo jako mali, ja i moja braća. Znaš, ali sećam se tog perioda, naravno. Ali hvala Bogu, imao sam sposobnog oca i majku. I poslije toga više nije dolazilo do toga. I danas ćeš se truditi da svoje ćerke omogućiš sve što možeš? Naravno, ali mislim svakako će ona morati i da radi da bi zaradila. Mislim, svakako sve što ja... Pa i da zasluži negdje. Tako je, mora da zasluži. Svakako sve što ja imam u životu neću poneti sa sobom u grob. Sve što imam ostavit ću njoj, kome ću drugom. Ali to ne znači da će biti bahata, mala, razmažena devojčica koja misli da može da ima sve i da živi kako god hoće. Čega se plašiš u odrastanju svoje ćerke? Pa baš toga. Da bude bahata, bezobrazna. Ali opet, s druge strane, kakav sam ja i kakva je Olja, ne varam da će to biti slučaj. A znaš što? Zato što i ti i Olja ste prošli dosta toga u životu, baveći se javnim poslom oboje. Tako je, tako je. Samim tim ste vidjeli sve i svašta. Apsolutno. Mogli ste i da dodirnete, i vidite, i čujete, i osjetite. Tako je. Sve što postoji sam prošao, sve sam doživio, sve sam vidio i onda je sad na meni samo da to izbalansiram i da nekako naučim ćerku da meni na kraju dana je bitno samo da ona bude dobar čovjek, da bude dobra osoba. A opet, hvala Bogu i to što sam već rekao, njeno obrazovanje mi je jako bitno. Ne želim da bude duduk sutra neki. I da. Mislim, u životu nikad ne znam šta te čeka. Mogu ja da pričam sad i levo i desno šta će ona biti kad porasti. Ja mogu samo da se nadam da će biti to što ja želim da bude, ali opet nije to do mene. Mm-hmm. Jasno. A reci mi, kada dođe trenutak, pa onda prva zaljubljivanja, pa momci. Hoćeš se mešati? Ja nemoj, molim. Uf, nije mi dobro kad pomislim na to. Mislim, stvarno mi nije dobro kad na to pomislim. Šta? Ja ću tu biti upleten koliko god mogu, dokle god mogu. A trudit ću se da budem dugo, dugo upleten u sve to. Zašto? Pa, mislim da bi zaštitio svoju ćerkicu. Ne, ne, ne.
Ja sam svestan da će sve to da se desi, ali Tešin se tek ima 3 godine. Ima do toga još. Nekako da uživam trenutno u ovoj komfort zoni kad ne moram da razmišljam o tome. Ali kad dođe, mislim, vidjet ćemo. Ja verujem da si ti čovjek kome to prolazi kroz glavu često. Pa da, mislim, ne mogu da slažem da nije tako. Jer ono je i sad je već jako, jako lepo desi. Jesu se mešali tvoji roditelji u tvoje odabire? Nisu. Zašto bi se ti mešao u njen? Ne, neću se ja mešati, samo želim da budem upleten u sve. Želim da budem u toku sa svim tim. Jer ja ću tu biti... Hoće sve biti po tvojim lupom? Pa bit će. Pod mojim budnim okom će biti sve. Ja ću biti tu da podržim u svemu što mislim da je ispravno. Samo je neću dati da ode niz vodu. A reci mi, šta će se desiti onda kada bude prevaren u životu? Pa imaš tih momaka koji... O Bože moj, to je već na njoj. Mislim, svako bude prevaren u životu, to je normalna stvar. Mora i ona proći, verovatno, to kao što će proći. Meni je samo bitno da ne bude udarena. Jer ako bude udarena, onda jedna osoba ide u mrtvačnicu, druga osoba ide u zatvor. Ako se tebi ne dopadne njen odabir... Pa verovatno neće. I ona neće. Kaže, znaš šta to je, šta? A mislim, verovatno neće. Da se ne lažem, verovatno neće. I ona kaže, tata, mama, imate otvoren odnos sa njom i kaže, znate šta to je, to ja želim da se udam. Okej. Okay. A ti kažeš šta, a ti vidiš da to nije to i da to nije za tvoju ćerku. Pa ako ona bude baš to želela, moći će, morat će onda da to otkrije na teži način, da osjeti to na svojoj koži, da je zaboli. To je škola u životu, kao što sam ja prošao, kao i ti, kao i svi mi. To je jednostavno jedna škola u životu koju moraš da prođeš i onda budeš posle toga pažljiviji. Nisi slušala kad sam ti rekao, sad više ne moram da ti pričam. Sad ćeš biti samo obazriva po tom pitanju. Jasno. Tvoja ćerka fakultetski obrazovana, govori više jezika, majka lepa, otac lep, uspešni jedno i drugo. Sve onako kako ste vi želili. Najđe neki mangup tu iz kraja Baja. Pa je, malo sam ja mangup. Dobro. Ja sam javna ličnost. Onda obarate ruke. Ali na ulici sam ja malo mangup. I ti si mangup. Malo koliko sam. Si u životu bio mangup? Pa malo, dovoljno. Dovoljno? Čisto koliko treba. Uh-huh. Si bio bezobrazan u životu? Pa verovatno jesam, mislim. A jesi bio negde pohlepan u nekim stvari? Nikad u životu. Nikad u životu nisam bio pohlepan. Pare me nikad nisu preterano zanimale. Valjda zato što sam uvek imao. I onda nikad nisam imao preteranu želju za parama kao da mi trebaju. Ali eto, nekako je sve došlo na svoje. Nikad meni pare nisu ni zanimale. To sam baš ispričao u jednom intervju na drugoj televiziji. Gde sam ja, od kad sam krenuo da nastupam, da sam ja 90%, ako ne i 95% svoje zarade dao mojim roditeljima. Ja sam uzimao sebe, eto, čisto da imam... Džeparac. Volim da idem budućnosti, sedem tamo, naručim ili belo vino, ili par piva, slušam muziku i onda kuće spavam. Meni je to sasvim dovoljno u životu. Da imam da pojedem, da popijem, da fino izgledam, ne trebam više ništa. Da li si čašćavao svoje devojke sa kojima si bio? Naravno, mislim, čašćavao kom... A jesi kupovao? Jesi im davao novac? Davao novac nisam nikome. To jest, lažem. Davao sam novac i Olji. Ali mislim, ne kao Olji, nego kad smo dobili te onu, sve što sam davao, davao sam Olji za naše dete. A ovako da sam davao novac devojkama nisam. Slušaj, bili su neki pevači preko puta mene koji su gostovali u mojoj emisiji i... Ja sam skoro svakog od njih pitao da li su nekada platili neku ženu lakog morala. Ti se desilo to? Nikad u životu. Nikada? Nikad. Mislim, nemam potrebe. Da se ne lažem. Stvarno nemam potrebe to da radim. Okej. Okay. Kad smo već kod Olivere. 2019. godine počinje romansa sa Oliverom. Valjda. A ne znam, kažem ti, ne mogu da pamtim godine. Ne mogu, meni je sve čekati. Kad je rođena te ona? 2021. Eto, znaš datum tačno? Znam, 10. marta. 10. marta. To je nešto što nikad neće zaboraviti. To je jedini datum koji ti tako iz rukava tačno znaš. Da. Evo, ja ću te podsjetim koliko je tačno. 2019. godine otpočeo romansu sa Oliverom Konatar. Znači, skoro 5 godina. Da. Je li to bila ljubav za ceo život? Pa, iz ove perspektive verujem da jeste. Jesi voleo Olivera?
Jesam, naravno. Ja nju i dalje volim. I dalje je voliš? Tako je. Volit ću dok sam živ život. Je li je voliš kao Oliveru ili je voliš ženu kao ženu koja je rodila tvoju ćerku? Na koji način ti voliš Oliveru? Pa mislim, ne može tu da se sad nešto... da sortiram kako je volim. Jednostavno je volim. Ona mi je draga. Ja bi za nju sutra ruku dao da je fale dlaka s glave i digo bi sve u vazduh. Tako da šta god, kako god, ona će uvijek biti majka mog deteta i uvijek će biti... Je li bilo teških trenutaka s Oliverom? U stvari vi niste ni bili u braku. Pa nismo bili. Vi ste bili u vanbračnoj zajednici, tako? Pa mislim, bilo je. Hvala Bogu da je bilo. Bilo je svađe, bilo je... Zašto? Otkud znam, desi se da se posvađamo, to je normalno. Oko čega? Mislim, ne znam šta bi ti rekao sad da se vraćam i da se prisjećam neke naše svađe. Pa bilo je oko svega. Jesi provjeravao nekada njoj telefon? Nisam. A ona tebi? Mislim da nije. Jedna mi je ušla na Facebook preko kompjutera. Našao neko dopisivanje iz 2017. Naljutila se zbog toga. I to s mojim drugaricom. Istraživačko novinarstvo proradilo. Da, ali osim toga nije. Imali smo poverenje jedno u drugo. Nije bilo potrebe da... Jer smo se stvarno volili. Kako si se slagao sa njenim roditeljima? U početku ih nisam ni poznavao. Upoznao sam ih tek nakon što sam ih verio. I bili smo u okej odnosima. A ona sa tvojim? Pa bilo je, mislim, bilo je tu... Znaš, kad živiš u istoj kući sa roditeljima i sa ženom, to je malo teže, jer opet kao što, eto, ja sa mojim Vasilijem imam različita mišljenja, samo smo 12 godina, a zamisli kad je tu razlika između 30 godina. Znaš, ono, moja majka je domaćica, Olja je neko ko juri karijeru, i onda, znaš, jednostavno nisu im se poklapale, nisu bili na istoj talasnoj dužini. Ali osim toga ne. A šta zameraš, Oliveri? Šta je zameram? Da. Pa ne zameram i ništa. Šta imam da je zamerim? Apsolutno ništa šta imam da je zameram. Vaš vanbračni odnos je izazvao lavinu komentara. I ljudi su negde podeljeni. I mediji su dosta pisali o tome. I ovako i onako. I zbog prevare. I prevarila ona njega, prevario on nju. I lagali jedno drugo. Pa zbog alkohola, zbog tvojih poroka. On dolazi u kuću u alkoholisanom stanju. To jesam. To se dešavalo u tom periodu kad sam saznao u kom je, mislim, kakva je situacija s mojim ocem. Nisam ja mogao da sve to prihvatim sa osmehom na licu. Ok, idemo dalje. Dobro, tu je negdje bila i uteha. Beg. Beg. Beg iz stvarnosti. A jesi agresivan kad popiješ? Ne, baš nisam. Samo čutim, smijem se. A šta kaže Olivera u tom trenutku? Šta kaže Olivera u tom trenutku? Pa mislim, šta je mogla da mi kaže? Šta je tu imalo za govoriti, ali nije to bio razlog našeg rastanka. Dobro, šta je, Vuče, razlog vašeg? Pa razlog našeg rastanka je... U tom trenutku se dešavalo da smo se svađali. I eto, u tom trenutku sam ja saznao da mi otac umire. I onda psihički jednostavno nisam mogao da se sastavim. Mislim, opet s druge strane, kad pogledam sad, to je jako kukavički sa moje strane. Ali ja u tom trenutku nisam vidio ništa, samo sam teo da budem sam. Nisam mogao da gledam nikoga, ni sa kim da pričam. Izlazio bih u 9 ujutru, do 11 ujutru sam već mrtav pijan. Sedim sam po ceo dan u kafiću i samo pijem i dolivam se. I onda odem kući, odem pogledam oca, vidim iz dana u dana sve gore i gore. I onda ne možeš... Pokušao sam da uvijem sve u sebi što može da se... u tom trenutku. Znaš, ljudi komentarišu i levo i desno, ali opet nisu oni bili na mom mestu. Nisu oni doživjeli da gledaju rođenog oca kako se davi u sobstvenoj krvi. Moj otac se udavio svoje krvi. Jer moja jetra izlazila dole i na usta. I jako je teško ti kad vidiš svog oca
kako gleda u plafon i umire, i ti stojiš pored toga i ne možeš ništa da uradiš po tom pitanju. I onda dođu ljudi i komentarišu je Vuk je ovakav, Vuk je onakav. Vidi, posle toga što sam doživeo u životu, to je trauma. Znaš, ono, desi se da ti roditelj umre od srca, padne i zdrav. Znaš, ono, okej, umro je, mislim, i opet i to katastrofalno, ali ne ovoliko grafično kao što sam ja doživeo. Ti si to gledao svojim očima? Da. Gde smo ga okrenuti, kad je presao, gde je dišao... Kako nestaje, bukvalno pre tvojim očima. Da, bukvalno nestaje. I onda kad smo ga okrenuli na stranu, onda je tu izašlo jedno pola litra iz njegovih usta. On su ga ugušio, nije imao snage da se okrene na stranu, nego je samo stajao i slušao sam ga kako krklja, kako se guši, kako umire. I onda misliš da me stvarno mogu da me zanima ko će šta da napiše o meni, zbog čega sam se ja rastao s Oliverom i zbog čega sam ovakav i onakav. Šta sam proživio, dobro sam ja normalan. A Vuče, a da nije bilo, nažalost, te tragične situacije, da li bi ti i Olivera ostali i dan danas? Verujem da bi, nego je to samo eto bilo, sve nekako bilo u pogrešnom vreme na pogrešnom mestu, znaš. Sve se nekako skupilo se u meni. Ja nisam osoba eto koja će to da iznese, kao što kaže, si agresivan, da lomim, da ovo, da ono, nego samo pobegnem. Sakrijem se u sebe, pobegnem, sakrijem se u alkohol. Jednostavno, morao sam to da samujem. I to se tako završilo. A reci mi, Vuče, jel ti dan danas gajiš neke emocije prema Oliveri? Pa rekao sam ti ja već. A što se tiče strasti, što se tiče ljubavi, što se tiče tih partnerskih odnosa? Pa nemam, mislim, nikad nisam ni razmišljao o tome iskreno. Evo ja te pitam sad ovako ad hoc. Pa verujem da ima i toga, znaš. Verujem da ima i toga. Opet, kao što sam ti rekao, iz ove perspektive, ja smatram da je to ljubav za ceo život. Znaš, možemo mi da ne budemo ceo život zajedno, ja ću nju u neku ruku ceo život voleti. Jer smo mi konstantno vezani, mi se konstantno čujemo. Kod koga je pripala Teona? Pa ja sam prepustio startest volji. Prepustio si, jel tako? Jel plaćaš alimentaciju? Naravno. Jel kupuješ svom detetu? Naravno. Sve što treba. Vidi, više nego sve što treba. Negde na samom početku vašeg razdvajanja Olivera je branila tebi da viđaš Teonu. I sa razlogom. Zašto? Zato što sam bio van sebe. Nisam bio priseban uopšte. Mislim, sa delimično razlogom mogu da kažem, ali opet verujem da je to moglo dosta drugačije. Ali opet, znaš kako, kad doživiš sa nekim prekid, to nije sjajna kao energija između mene. Razumem. Kao je, aj, raskinuli smo, super, šta ima novo kod tebe? Nego tu ima dosta i agresije i besa i, ne mogu reći mržnje, nije bilo mržnje, ali agresije i besa je bilo. Kakve agresije? Pa, znaš, kad si s nekim rastaješ, nijedan raskid nije lep u životu. Mislim, ima ih da budu lepi, ali retki su. I onda došlo do toga, mi smo se svađali mnogo. Ali opet, kažem ti, i bolje što nisam bio u tom trenutku tih tri meseca prisutan te on, jer ništa pametno to dete ne bi videlo. Što je opet sasvim drugačija danas situacija. Jesi rekao sebi dosta je? Moja ćerka nije će mene da gleda takvog. Da. Ja se menjam i to je to. Da, naravno. Počeo sam da treniram, postao sam produktivan, radio sam, borio sam se. Mislim, to sam uradio, jedno jutro sam se pogledao, ogledalo, seo, uzeo telefon i slikao se. Dobro. I ta slika mi je i dan danas motivacija, šta više nikad ne želim da budem u životu. Vidiš ovo. Mm-hmm. Možda pokažeš u svoju kameru, evo ova je tvoja kamera. Ja, to sam bio i ja. Ova debela foka. Morš debeli. Hvala ti na iskrenosti i otvorenosti. Da, i onda sam rekao, nećeš više majčin sine. Vraćaš se u teretanu. Krenuo da treniram dva puta dnevno. Zdrav život. Zdrav život, zdrava ishrana. Ujutru treniram teretanu, uveče boks. Napravio sam od sebe zver. Ali pitam mu zver. Da. I lepo se osjećam. Koliko ti je vremena trebalo da preboliš Olju, da shvatiš u glavi, aha, čekaj, ona i moja ćerka, koju voliš najviše na svetu, koja ti je sve na svetu, u ovom trenutku i zauvijek će biti? U svakom trenutku.
Koliko ti je trebalo vremena preboliš Oliveru da budeš svestan da ona odlazi zaista? Pa nikad nije ona otišla zaista, niti će ikad otići. Pa, ja slušaj, možda kao možemo partner. Mi sad da se teramo kako hoćeš. Ne, kao partner. Kao partner, jeste, pa naravno će uvijek za uvijek biti prisutan, pa Bogu, to je žena s kojom imaš dete. Ne, ali kažem ti, ja nemam taj osjećaj zato što se mi svakodnevno čujemo. Svakodnevno čujete. Mi se čujemo po četiri puta. Jel voliš Oliveru danas? Pa. Voliš. Aj, pozovi je, reci da je voliš. Pa ne na taj način da je, Bože, ne na taj način da je volim. Rekao sam ti da je volim kao majku mog deteta. Čekaj, a će biti nekada, jesi razmišljao? Šta? A pomirit ćemo se ona i ja. Doći će sve to negde na svoje mjesto. Pa prolazi mi to kroz glavu. I mislim. Dan danas. Pa da, desi mi se da ono razmišljam u tome, znaš, hiljadu puta razmišljam koliko bi mi, da kažeš, kuća bila punija da su mi tu Olja i te ona, ovako ja sam sam. Znaš ti kako je kad sediš? Ajde, okej. To je kuća iz više nivoa, ali u ovom mom nivou gdje sam ja, to je jako veliko, jako prostrano. I kad sediš sam i samo čuješ televizor koji odzvanja u kući, to ume da bude jako deprimirajuće. Onda sad ne mi krenu da razmišljam da li sam dobro uradio stvari u životu. Kreneš da se preispituješ, krene um da ti se igra sa tobom. I onda, znaš, ono, razmišljam da li smo trebali da se pomirimo, da li šta, kako, gdje sam ja pogrešio, gdje je ona pogrešila. Hoćeš pitati nju nekad za pomirenje? Pa nemam pojma. Ste razgovarali na tu temu? Pa bilo je priča o tome. Bilo je priča o tome, ali... Se plašeš odgovora, Vuče? Ne plašim se odgovora. Mislim, to je što je. Ja sam njoj rekao i ti sutra da nađeš partnera, sve super. Ja jedino što mogu da uradim jeste da te podržim u tome. Jedino što mogu da kažem da nikad u životu ne digne ruku na tebe i da ne digne ruku ili to na moje dete. To normalna je stvar da će ona sutra naći partnera. Normalna je stvar. Ja sam sasvim okej sa tim. Samo je to. To su ta dva uslova koje sam ja njoj postavio. Kad to pričaš, što bi rekli u narodu, jel se uzburka nešto u stomaku? Naravno. Sama pomisao na to da će da sutra neki drugi muškarac bude u blizini mog deteta, meni budi strašne demone. Gde da pominjem silne ove žene sa ovog papira, Vuče? Džabe pominješ. Jel džabe pominješ? Džabe. Kad ja i dalje zaključam da ti Oliveru Konatar voliš. A ti to i potvrđuješ. Pa naravno. Vuče, ljubavna veza sa Avom Karabatić. Koja beš Ava? Čekaj da vidim ko je ta. Ne znaš ko je Ava Karabatić? Ne mogu usjetim. Ava Karabatić. Nemam je ni Instagram. Nemam. Blokirala te. Ja? Ne znaš ko je Ava Karabatić? U glavi mi, ali ne mogu da setim ko je to. Poznato mi ime. Bila je u reality show programu. Pa daj, molim te, pa daj, ne sprdaj se. Ne. Pa daj, bro, ona lajsna teška. Dobro, sve mi jasno, čim ne možeš se setiš ko je, meni sve tu jasno. U kojem se na vezi nisam je vidio van reality. Dobro. Sa Milanom Čeranić si bio u vezi. Sa Teodorom Čehverović. Pa nije to bila veza, poljubili smo se. Šta je to bilo? Poljubili smo se. I kako se ljubi Teodora? Okej, dobra ona devojka. Dobra devojka. Ljubavna veza sa Kijom Kockar? Pa to se desilo, da. I na kraju, da li kao višnje na torti ljubavna veza sa Tijanom Milentijević? Da. Da, Tijana je sjajna devojka. Sjajna devojka. Sjajna devojka, sjajan prijatelj, sjajan drug. Jedna divna duša, divna devojka. Evo, ja ću iskreno da se pridružim i da potvrdim sve to. Ja sam s njom i da... Eto, to je moguće jedina veza u mom životu koja je... Gde smo se rastali na najmirniji mogući način. Ne znam, to sam već negde rekao, ona i ja nismo imali jednu sveđu za tri meseca. Tijana je jako kulturno i vaspitana devojka. Jako. A šta je bio problem onda? Pa ja sam bio problem, moja glava.
Pa dokad će više ta glava da luta? Pa meni će moja glava da pravi problem dok sam živi životom iz ove tačke gledišta, ali nekako sam opet navikao na to. Ali što se tiče Tijane, sjajna. Ne mogu da kažem svaku pohvalu koju imam da je uputim bio i putio. Ja i one su i dalje čujemo. Mi smo super. Baš smo super. Ja nekako kada je ta vest eskalirala u javnosti, ja sam zaista mislio da će to biti jedna stvarno, iskreno ti evo kažem kao novinar, jedna velika ljubav. Jer Tijana je zaista jedna divna, divna devojka i prijatelj i drugi čovek. Sve kvalitete ime. A i ti nisi onaj bahati momak, halapljiv. Pa nisam. I onda sam mislio, to je to. Ali ne beše tako. O, veruj mi, ja iz ove perspektive meni je super sad sa njom. Mi se čujemo, družimo se. Volim što imam kao prijatelja. Ostali ste u dobrim odnosima. Ostali ste u dobrim odnosima. Mi smo prijatelji. Vi ste prijatelji. Tako je. Okay. Suma sumaru, ipak je jedna Olivera. Pa mislim, pumpa je malo ego, ali... Ne, nije pumpa njega. Zaključujem iz prethodnog razgovora. Pa ne, naravno, sve to stoji. Sve to stoji. Ona je majka mog deteta i ona će uvek biti broj jedan. Tu nema šta. Dobro, to je to. Uf, dobro. Jao. Koliko samo informacija, čoveče. Okej. U samoj najavi smo rekli, to jest u samoj najavi sam rekao da... Čekaj, pre toga da te pitam samo, pomogao si Devitu, je li tako? Da. Jeste. Bili ste u nekoj svađi, jel ste i danas u svađi? Niste, raspravili ste sve što imate. Pa, mislim, mi raspravili, nema šta to da se raspravlja. Kad se vidimo, izgrlimo se, izljubimo se. Mi smo naši, iako se ne družimo, ja njega kad god da vidim, on mi je nekako kao mali brat. Okej, jasno. Dobro, samo da te pitam ovdje još, izvini, molim te da ne preskočim. Da li je istina da je Centar za socijalni rad reagovao kada je u pitanju ćerka Teone? Jeste zbog medija, zato što su mediji pisali kako sam, kako ovo, kako ono, kako sam na kamati, kako sam stalo pisao. Uglavnom, ništa lepo nisu pisali o meni i onda ljudi, hvala Bogu, da vidimo ko je taj čovjek koji treba da provodi vreme sa detetom od 3 mjeseca. Došli su, doveli su mi Teonu, čisto da vide odnos između mene i Teone. Gde sam ja sa Teonom, mislim... Ja sam možda, mogu da budem sve u životu, ali nikad u životu loš otac ne mogu biti. Ja kad sam s Teonom, to je... Ceo svet stane, ništa više. Koliko je viđaš često danas? Kad god hoću. Kad god želiš? Kad god hoću. Viđem je, viđem. A odete ti i Olja i Teona zajedno na doručak, ručak? Da. Odete? Da, naravno. Idemo tamo kod njih u kraju, ima jedan kafić. Tamo često sedimo zajedno, jedemo. Skoro smo bili u pizzeriji, sedeli zajedno kod mene, jeli picu. Ma ne, mi imamo super stvarnost. Super odnost. Da. Okej, dobro. Uf, ha. Reci mi jednu stvar, pitat ću te oko konkretno. Je li istina da si konzumirao nešto od narkotika? Ne. Nikada? Nikad u životu. Koristio sam ako se to računa kao narkotik, onda da, osim toga nikad ništa u životu. A danas kako stojiš sa alkoholom? Bio si slab na to. Mislim i danas ja popijem. Ali sve umereno. Mislim, kao što se da primetiti, u sjajnom sam formi, treniram, zdravo se hranim, vodim zdrav život, što popijem ponekad, Bože. Pa moram nečeg da se umre. Ne mogu da budem... I sam još reci jednu stvar ovako iskreno. Je li istina da su ti jurili ljudi da vratiš dugove kada si pokazao trospratnu vilu koju si iznajmljivao za 7000 evra mjesečno? Ne. Ne? Ne, to je bilo. Zbog toga sam bio poslao opomenu pred tužbu gdje su odmah demantovali. Jer tu je bilo pisano da kola koja vozim nisu moja, da dugujem 100.000 eura na kamati i da me jure. Onda sam ja snimio story gdje sam rekao neka dođu ti kamataši, znaju gdje je moja adresa, da im lepo dam šta dugujem. A pošto novine spišu, onda sam morao da uzimam saobraćajnu, da snimam svoje ime, da kažem, vidite, to je moje ime, ne mogu da lažiram saobraćajnu dozvolu. To sam ja. I onda sam poslao opomenu pred tužbu gdje moraju da demantuju to ako nemaju jedan dokaz ili bilo koga da potvrdi šta je pisano. I onda su posle sljedeće izdanje izašlo da je sve to demant. A reci mi, si iznajmljivao tu vilu za 7000 evra mjesečno? Ne, nisam iznajmljivao, to i dalje stoji.
Mislim, ne znam, mislim, negdje je pisalo 7, negdje je pisalo 5. Ja tu bilo hoću da izdam, zato što mi je nepotrebno da živim u 500 kvadrata kući. Mislim, baš mi je nepotrebno. Okej, okay, razumem. Na samom početku i u samoj najavi rekao sam da ti se život dva puta rušio. O prvom delu i prvom rušenju života smo govorili. A sad bih te pitao nešto za drugi deo života. Pitaj. Nimalo laka i lepa tema za tebe i znam da nerado govoriš o tome, ali to je negdje ostavilo dubok trag na tebe i na tvoj život i ostaće zauvek. Znaš o čemu pričam? Iskreno, pojma nemam. Nemaš, evo. Bio je petak, 26. jun 2021. godine, oko 12 časova i 45 minuta na beogradskom groblju Orlovača sahranjen je Vukadinov otac, Vule Gojković. Vule je ispraćen na večni počinak uz stihove pesme Marinka Rokvića. Ovo je moja kuća, živao sam tu, ovo je moja draga, voleo sam nju. Ono je čovjek neki što mi uze sve, skitnice, čekajte me, ja nemam gde. Da, to je jedina tragedija. Šta ćemo, to je što je život, ideš dalje. Prihvatiš to kao čovjek, kao što je on prihvatio sa svojim ocem, tako ja sa svojim, tako će sutra te ona sa mnom. Smrt je sastavni deo života. Šta si pomislio 23. juna 2021. godine? Ništa. Ništa. U tom trenutku ne misliš. U tom trenutku ne misliš ni o čemu. Ne postoji ništa. Samo sam bio izgubljen. Nisam znao... U tom trenutku... No, mislim, nisam znao. Znao sam, svi smo bili svesni. Nije on odjednom umro. Nego su doktori, imam što su rekli, imam što smo mi gledali to. Tako da... To je što je, kažem ti, život. Ti imaš i Amajliju koju nosiš i dan danas sa sobom? Nemam. Amajliju imam prsten njegov. To sam već pokazao. Ja sam to nazvao kao tvoju Amajliju. Kao Amajliju, okej. Okay. Da, ali da. Ovaj. To imam sa sobom. Vuče, jesi sve rekao svom ocu što si imao? Pa jesam. A šta bi mu rekao danas da možeš? Ništa. Ništa. Ništa mu ne bih rekao. Nema... glupo mi je da razmišljam uopšte šta bih mu rekao. Ja mu ništa rekao, zagrlio bih ga. Ne bih ga puštao. To. Osim toga ništa. Kako se tvoja porodica bori sa tim? Pa, teško je. Znaš, bude teško, ali moraš dalje da ideš. Kao što sam više puta rekao, sve to život. To je što je. Da vratiš vreme, da bi, u stvari kada bi mogao da vratiš vreme, da li bi nešto promenio? Ne bi ništa. Apsolutno ništa. To je što je, tako je kako je. Jer cijelo splet tih događaja je mene izgradio da budem ovakav kakav jesam danas. Da budem čvrst, da budem jak. Da budem tu za svoju porodicu i da budem tu za svoje dete sutra. Kada se tragedija desila, da li su ti dolazili kolege da ti izjave saučešće? Nisu. Mislim, izjavili su mi preko telefona. Ne družim se ja sa tim ljudima da bi oni imali neku obavezu da dođu. Ali dosta njih mi se javilo preko Instagrama ili preko telefona da mi onaj izjave saučešće. Je li bilo li vera u tom trenutku uz tebe? Pa nije bila prisutna jer smo mi tad se već razišli, ali poslala mi je poruku i ona, da. Mislim, ljudski, normalno. I čiji ti je zagrljaj tada bio uteha? Niči. Nisam se ja grlio ni sa kim. Nije bilo zagrljaja, nego muško si i trpi. To je što je. Jasno. Vuče, pretres za tebe završen. Kako, izvini? Pretres za tebe je završen. A to, hvala ti puno. Hvala da. Ti na ovoj divnoj emisiji. Bilo mi je baš lepo. Ja na kraju, mislim, malo je energije i pala i sve to, ali tema je prosto takva kako jeste i to je deo negdje tvog života. Tako je. Koji sam htio da pomenem i o kome sam htio da govorim. Hvala ti na iskrenosti. Hvala ti što si po prvi put iskreno govorio o nekim stvarima baš u mojoj emisiji. Hvala tebi što si me zvao. Nadam se da ćeš da ostvariš sve te tvoje želje. I nadam se da će ljudi koji su u tvojoj blizini biti pa srećni pored tebe. Jesu,
Jesu, definitivno jesu. Saznali smo neke nove stvari večeras o tebi. Da, neki da. Jesmo? Pa mislim da jesmo, da. Jesmo. Ali ima dosta toga još što je u četiri zida, što... Naravno, što se verovatno nikad neće saznati. Ali to je tako i treba da bude. To treba tako da bude. I prosto negde čovjek je prazan ako nešto ne čuva samo za svoju dušu. Naravno. Je li tako? Naravno. Da li želiš da kažeš nešto, a da te nisam pitao? Ne, samo želim, eto, pošto znam da će i ovdje biti gomila loših komentara, opet bez ikakvog povoda. Svim tim ljudima koji će pisati loše komentare bih poželeo da malo život gledaju sa neke vedrije perspektive i da... Ali si dugo ne stradi. I znaš da je sve to negdje deo i tvojeg posla. Pa naravno, svjestan sam ja toga samo... Ili eto, narodski da kažem, ko god me ne voli možda... Izvinjavam se, nisam psovao celu emisiju, evo na kraju sam, eto, izbacio to iz... Eto, ja se duboko izvinjam svim normalnim gledocima i komentatorima, ali ovi ostali, to vam je što vam je. Vuče, meni je bila emisija lepa sa tobom i lepo smo se mi ispričali. Jesmo. Još jednom hvala ti što si sedao preko puta mene. Hvala tebi. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretres. Ne menjajte kanal, ostanite i dalje na najboljoj hype televiziji i čuli ste drugu stranu priče Vuka Moba. Ja bih ovdje rekao samo jedno. Doviđenja.